I ove, kao i prethodnih godina, žiri imao težak zadatak, pa su oni odlučili da treće mesto dobije ekipa Nebeski Vidre. Treće mesto... Treće mesto Nebeski Vidre! Nebeski Vidre! Treće mesto, ajde! Nagrade dodeljuje naša maskota, Jagnjilo. Drugo mesto namenjeno je ekipi gazdinstva poljoprivrednog porodice Zlatković. I prvo mesto pobednik ovogodišnje jagnjade je ekipa Kut Kuma. Thank you.